Na početku smo nove godine, gospodine Stamenkoviću, imajući u vidu da ste usvojili plan i program rada lokalnog parlamenta, lokalne samouprave, evo da kažemo odmah, koji su osnovni prioriteti sada na početku godine? Pa samo usvajanje plana i programa upravo pokazuje da su prioriteti za ovu godinu jako veliki. Da li smo i zacrtali za sebi, kao nosioce lokalne vlasti, izuzetno velike neke, da kažem, ideje koje treba da realizujemo u toku ove godine. Zadaci su pred nama i samo usvajanje planova je početak upravo tih realizacija. Za početak ja bih rekao da smo stigli da krajem prošle godine sprovedemo javnu nabavku i upravo sad tu realizuju neki građevinski objekti, to je u pitanju parking prostor u Babušnici, pošto Babušnica već ima problema sa parkiranjem i jedno tenisko igralište. U drugoj nekoj fazi u toku ove godine je nastavak realizacije tih građevinskih radova na toj lokaciji, a to je, nada se da ćemo i to stići, isto takođe raspisivanje javne nabavke vezano za uređenje tog prostora, koji bi trebao pre svega da budu u parkovskom nekom delu i tako. Pored, da kažem, tih započetih građevinskih aktivnosti koje su krenule, sada upravo zbog zime su stali, ali bit će nastavljeno odmah po dolasku lepog vremena. Tu smo zacrtali, mi smo to i govorili pre nove godine, kada smo prezentovali budžet, malo krupnije aktivnosti, a to je projektovanje koje se upravo završava, a posle toga javna nabavka vezana za uređenje samog centra grada, odnosno sam uređenje centra Babušnice. Uređenje, takođe pomoć kod izrade fasada ovih starih zgrada i niz tu nekih aktivnosti, kao i završetak započete sportske hale koja stoji već par godina, onako započeta, nezavršena, nadam se da ćemo uspeti i taj problem da razrešimo, kao i niz drugih aktivnosti, pre svega koje se odnose malo na socijalnu strukturu stanovništva, a tu i otvaranje ove narodne kuhinje koja u Babušnici duži niz godina nije funkcionisala, ali sada zbog ovog otežanih ovih uslova života naših građana, primorani smo da uz pomoć Crvenog krsta, Centra socijalni rad i mi kao opština, kao pokrovitelj cele ove akcije, pokušamo da otvorimo narodnu kuhinju. Eto, to su ti neki, da kažem, krupni projekti. Pored toga, takođe, da ne zaboravim, spomenuo bi i ovaj problem koji opština Babušnica već duži niz godina ima od neke 2005. godine, kada je u pitanju lokalni gradski prevoz naših građana. To je stvarno jedan, po meni, ključni problem, jer svi, da kažem, pružioci usluga, odnosno prevoznici, naročito u toku zime, odustaju od saobraćanja na nekim, da kažem, našim linijama, a takođe i u toku leta ponekad je čista mira prestanu da pruže te usluge našim građanima i pored tih velikih subvencije koje im izdvajamo. A sada, pošto mi kao lokalna uprava u obavezi da finansiramo, znači, prevoz te školske dece, mi smo došli na ideju da izdvojimo poveća sredstva u budžetu, da kupimo neka tri nova autobusa, već jedan imamo, pa ukupno sa njim je bila četiri, i da taj neki lokalni prevoz organizujemo da bude besplatan na teritoriju, odnosno taj neki lokalni naš prevoz na teritoriju naše opštine. I to bi bila, eto, ta neka, da kažem, isto socijalna kategorija, da pomognemo našim građanima, pre svega, dok nekada, ako, nadam se da ćemo u nekoj bližoj skorosti doživjeti da malo standard naših građana poraste. Istakli ste nekoliko jako važnih segmenata koje su oblasti lokalne samouprave, kao što je infrastruktura grada, kao što je socijala, kao što je prevoz putnika i tako dalje. Šta je sa poljoprivredom, sa razvojem poljoprivrede u ovom kraju? Mi smo takođe u budžetu izdvojili nekih 6,5 miliona vezano kada je poljoprivreda u pitanju. Za razliku od ranih budžeta, namerno smo išli sa jednom manjom svotom novca na pozicijama u budžetu, jer ranije neke iskustva gde su ta sredstva bila izdvajena veća, džaba su bila izdvajena veća kada nikad ništa nije realizovano. I upravo zato krećemo sa manjim sredstvima, a formirat ćemo već stručni jedan tim, pre svega i od radnika uprave koji se bave profesionalno stvarima kada je u pitanju poljoprivreda i naravno omogućiti preko konkursa da svi oni naši poljoprivredni lokalni proizvođači se jave po tim konkursima i ostvaraju određena bespovratna sredstva. Pored toga, sada imamo tu niz ideja, stimulisat ćemo i pomoći oko otvaranja nekih novih zadruga, a o tom potom. Znači, upravo se vrši priprema nekog plana za ovu godinu, koje ćemo prezentovati najvjerojatnije i preko vašeg medija, sve ono što planiramo kada je poljoprivredna proizvodnja u pitanju. Uopšte, kada je planiranje u pitanju, to je jedan od najvažnijih segmenata. Pored svega ovoga, znamo da para u budžetu nikad dovoljno. Da li se može računati i na projektno finansiranje?
Pa može u jednom delu, kako da ne. Kada su projekti u pitanju ne samo vezano za pomoć poljoprivredi, već za razne druge projekte. Jeste sad, pored svih ovih zakona koji su doneti od strane republičkih organa vlasti, razne sklapanje ugovora, pre svega angažovanje nekih lica je onemogućeno, ali pokušat ćemo da iznađemo neke varijante kako bi jednostavno mogli da, pre svega kod izrade projekata, kada su u pitanju pre svega projekti sada i prekogranični ili neki lokalni, i sve neke naše ideje da taj projekti tim koji smo angažovali opet na neki način angažujemo, da bi opština dobila određene projekte. A pre svega nam je to jako bitno i pred toga smo spomenuli kada je poljoprivreda u pitanju. U jednom trenutku, pre nekoliko godina, stekao sam utisak da privreda babušnice čak u jednom segmentu može da parira i većim opštinama poput recimo Pirota. Koliko lokalna samouprava sa svoje strane, bez obzira na ograničene ingerencije, može da utiče na razvoj privrede, koja je zapravo pokretač i osnova razvoja jedne sredine? Znate kako, ja mogu da kažem da opština Babušnica ima neku tradiciju, ja to uvek spominjem od ranije, kada je privreda u pitanju i hvala Bogu naši privredni subjekti još rade. Nažalost, kao i u drugim delovima Srbije, sva ona preduzeća koja su ušla u neku fazu prodaje ili rekonstrukcije ili u stečaj, ona sad još ne radi i funkcionišu. Ali zadržali smo, da kažem, one ključne, vitalna, ona preduzeća koja i dan danas rade. Pored tih, da kažem, preduzeća koje sad sva maltene privatna i novootvorena privatne preduzeća sa upošljavanjem od 50 do 100 radnika rade. Pre svega kada je pitanje, znači, tekstilna ona grana, gumarska, tu je takođe pogon Tigra, to su ti neki nosioci, da kažem, te privredne jačine koje mi imamo. Sad mi kao lokalna vlast, nažalost, tu opet dotičemo neke republičke zakone koji se direktno odnose kada su investicije u pitanju, pre svega na infrastrukturni deo, oko dobijene građevinskih dozvola, oko svih tih nekih stimulacija. Mi smo u prošle godini, pre nego što je takođe zakon donet na nivou Republike, prvi ukinuli lokalne komunalne takse za sticanje firme. Posle toga je Dinkić izašao s ovim predlogom i taj zakon je ukinut na republičkom nivou. Tako da mi, što je u našim rukama, uvek idemo ispred i gledamo da napravimo neke olakšice. Ne, pre svega zato što smo opština nerazvijena i normalno je da u ovakvoj opštini, koja je nerazvijena, četvrta kategorija, naši privrednici sigurno jako, jako teže postoju nego u nekim drugim sredinama. A pre svega kada znamo da je infrastruktura loša, pre svega prilazni putevi do Babušnice su loši, a i sama geografska pozicija opštine Babušnica nije na nekom zavidnom nivou kada je pre svega privreda i razvoj privrede u pitanju. Ali dakle, čine se napori upravo u tom delu da lokalna samouprava napravi taj ambijent da se može poslovati, eto, koliko je to moguće po nekim lakšim uslovima. Kako da ne, mi sad upravo pripremamo isto projektnu dokumentaciju za neke ulice koje bi trebalo, pre sve kad je u pitanju putna infrastruktura, a odnose na jedan industrijski deo naše opštine, kako bi nekim objektima koji, nažalost, to je prazni, da poboljšanje te infrastrukture, znači prilazima, kao i sve ono što prati infrastrukturu, omogućimo potencijalnim investitorima da jednostavno se zainteresuju za te objekte koje već uveliko prezentujemo i nudimo preko raznih, da kažem, i medija, i privredne komore, i tako dalje. Kakva je situacija u javnim preduzećima u gradu? Javna preduzeća, to je nešto svuda u Srbiji isto ili slično. Bolna tačka. Bolna tačka, zbog niz nekih dešavanja iz ranijeg perioda, a sada normalno svesni smo da taj problem se kod svih opština javlja, pa normalno i kod nas. Mi smo upravo zbog svih tih problema sa kojima se naše javno preduzeće, pre svega komunalno preduzeće, susreće, u prošloj godini brzinski izdvojili nekih 10 miliona koje smo ubrizgali kao pomoć i kod razrešavanja nekih zaostalih problema, pre svega kada su plate nekih radnika koje su zaostale u pitanju. Tako da eto, mi uvek gledamo da naše javna preduzeća koliko toliko držimo u nekoj pozitivi, tako da u toku ove godine sigurno ćemo morati da nastavimo sa tom nekom praksom, jer svesni smo da oni teško da mogu sami da i sopstvenih tih nekih prihoda, bez neke subvencije mogu da obstanu. Koliko lokalna samouprava može da pomogne kulturi, ali i sportu? Pa, u današnje vreme najviše. Jer ranije,
je bilo drugo vreme, pa onda je bilo jako puno donatora, jako puno firmi koje su radile pozitivno, dobro, uspešno, pa su dosta mogle te firme da izdvaju neka sredstva i da pomažu, pre svega kada je kultura u pitanju sport. Sada, nažalost, to pada sve na teret opet opštinama, lokalnim upravama, znači, ali mi svake godine skromno, normalno, koliko je u našoj mogućnosti, izdvajamo tu sredstva i pomažemo, tako da i u prošle godine imamo niz aktivnosti koje su upravo primjer da smo na jedan dobar način izdvajali ta sredstva. Nažalost, ove godine, zbog krize, zbog svega ovoga što se dešava, mi smo u budžetu predvideli manje sredstava, tako da malo ćemo sad ići na uštrb sportu, kulturi i svim tim nekim, da kažem, lepšim dešavanjima, a ta sredstva usmeravamo prema investicijama, pre svega u razrešenju nekih infrastrukturnih problema sa kojima se naša opština, Boga mi, duži niz godina bori. Turizam kao privredna grana, da ne zaobiđemo i turizam, s obzirom da vaša turistička organizacija često na brojnim sajmovima zaista ima čime da se pohvali i šta da pokaže. Pa evo, mi zahvaljujući našoj turističkoj organizaciji i svim onim aktivnostima koje mi kao opština preko turističke ostvarujemo, a učešće na svim i, da kažem, sajmovima i sve one prezentacije koje smo uspeli u ranijem periodu da prezentujemo i da pokažemo, malo se čulo, da kažem, i za potencijale turističke i naše opštine, kao i za sve ono što prati ta neka turistička dešavanja. Sada mogu samo da najavim, opet je jedna prelepa manifestacija koja već poprima međudržavni karakter, to je Ružnički Megdan, koji se održava u mjesecu februaru. Hvala Bogu, sada je pao sneg, nadam se da će biti snega kako bi ta akcija upravo dostigla vrhunac. Ima li snaga koje to mogu da još više unaprede, da ne bude samo na održavanju manifestacije, da se na tome završi i da pričamo o hvalospevu o Ružničkom kraju, već da se nešto i prihoduje? Pa za sada se to radi sve pionirski. Mislim, to je sve novina za nas. Mi iza nas imamo jednu godinu i po dana, kako smo u toj, da kažem, priči turističkoj, ali upravo turistička organizacija u koordinaciji sa nama priprema te neke malo veće projekte da bih već, možda već u toku ove godine mogli da ostvari određene prihode iz cele ove priče koja se organizuje i dešava na ovim prostorima. I samo na kraju našeg razgovora da vas pitam i to, nedavno ste imali sednicu veća, da li u pripremi sednica skupštine opštine? Da, ja mislim da sednica skupštine najverovatnije mora pomeniti da se održi u što kraćem roku, jer imamo niz tu aktivnosti koje bi jednostavno održavanje sednice usporilo mnoga dešavanja koje bi trebali da se dešavaju. Tako da, ja mislim da je sednica u pripremi. Najverovatnije sednicu skupštine trebalo bi da prati još jedno veće i posle toga održavanje same sednice skupštine u narednih 10 dana.